Osmu po redu tradicionalnu biciklijadu biciklom kroz Mačvu najavili su na konferenciji za medije organizatori iz Ekološko-edukativnog centra Mačve. Ova sportsko-rekreativna manifestacija zakazana je za nedelju, 4. septembar, sa startom u Bogatiću. Deo rekreativne vožnje će se odvijati kroz ulice Varošice, a potom će učesnici biciklirati rutu od oko 30 km kroz Mačvanska sela do cilja na parkingu kod Mačvanske srednje škole, gde će biti organizovana i nadmetanja za koja su predviđene brojne nagrade, među kojima i dva bicikla Capriolo. 4. septembra u Bogatiću prijave počinju od 9 časova na platovu ispred Skupštine opštine Bogatić. Start biciklijade je planiran u 11 sati i ovogodišnja ruta će biti negde oko 30 km. Mi ćemo se voziti u pravcu Mačvanskog Metkovića ka Uzveću, gde ćemo i napraviti jednu pauzu od 30 minuta do 40 kako bi se učesnici odmorili. Zatim se vraćamo istim putem ka Bogatiću, napravit ćemo jedan krug kroz Mačvanski Belotić, selo Dublje i dolazimo na mesto okupljanja. Nakon toga za učesnike, tačnije za osnovce, srednjoškolce i mlađe učesnike organizovat ćemo takmičenje u tri discipline, najbrža i najsporija vožnja između čunjeva, vožnja spretnosti i za najbolje smo obezbedili pehare. Takođe, po povratku ćemo za iste te učesnike izvlačenje nagrada. Ove godine smo obezbedili dva bicikla Capriola i mnoštvo drugih sitnih nagrada. Takođe, za učesnike smo obezbedili osveženje i užinu, ono što je takođe jako bitno. Ja ovom prilikom pozivam sve učesnike rekreativnog biciklizma da dođu na ovogodišnju biciklijadu kako bi uživali u tom danu i kako bi proveli nezaboravne trenutke vozeći bicikl kroz Mačvanska sela.